Kako bajka moj kuva kaficu. Je li bajka? Kako je bajka? Samo uživanje. Temperatura je katastrofa i ovako sad u toku noći je propast, znači vrućina. Komarci su nas pojeli. Znači pojeli su. Ja sam sam u čvorama. Ajde, vidjet ćemo posle kako će biti. Dok ja uspijem da prebacim ovdje na kameri, da namestim, toliko sam ispao iz forme. Evo ga, jedan lep šarančić. Na metod feeder. I to je došao na crviće. Samo da vidim da se to lepo vidi. Čekaj. Evo, na crviće. Povuci ovaj redov. Ajde, daj se zakaču. Ček da ga snimim pa. Eto. Lepo. Evo ga i brka. Mali brkica. Ej. Evo je. Gleda su radari bato, a? Ajde, briši odmah. Ne možemo da priđemo, ovdje je sve blato. Moram da ga bacim ovako. Ola! Ode. Bravo majstor. Znači, dok... Ode, brate, tamo preko tvojih ode sve. Nemoj, pa što diraš sad, brate, nisi trebao sad da vadiš. Ne znam da li je to. Pa, bajka, znači ode preko tvojih, bolje sad da nisi dirao jer je prešao je sad tamo, razumeš? Nemoj sad da se zamrsimo, jebote. Znači jedva, jesi vidio, znači u zadnjoj sekundi sam... Da je otišao toliko daleko. Ama čovječe, gledaj bre, otišao skroz tamo levo. Daj mi molim te lampu za glavu. Znači, brate, do klipa je došao, jedva sam ispružio štap malko tamo ka vodi, brate, da otklipujem. Znači, ovo je bilo... Evo te, čekaj. Beži, moram tamo, čekaj, moram prođem. Moram prođem ovdje preko tvojih, budi tu da mi... Jao, brate, opet je otišao ovdje u ovo granje. Kao i ovaj prethodni, brate, ja šta je? Brate, ali ovaj dalje vuče. Već tamo granje. Ne znam da se vidi na kameri, brate, ja hoću i da snimim i sve. Imam problem sa karticom koja mi je u kameri. Ovo sad šta snimimo, znači riba je, riba je pokupila i 2 štapa drugarova, znači ovo će sad biti borba malo duže, ako uspijem da izvučem, ja se javljam posle. Znači ne znam ako se prekine ovaj sad snimak, prekine. Samo lagano, samo lagano. Bajka. Jebote.
štale, ovo, daj, molim te, znači, ovo možda mi bude najveća riba, brate. Zaboli me ruka, jebote, ovo dok sam odavde izvlačio, da izađe iz ovog granja. Samo mi je bitno da je odavde izašao. Čekaj. Samo lagano, znači ti drži samo me redo. Nemam pojma ni šta da kažem sad, riba je se otkačila. Drugar misli da ja sakrivim njega, ali Drugar mi se isto kačio. Je, ali nema veze, trebao je Malko samo da malo pomeri me redov i da je uhvati, ne mogu ja baš toliko da iskontrolišem nju, ali dobro, nema veze, ja sam rekao da ne mrda i on zato nije ni pomerao me redov i znači ladno je se otkačilo, ne znam, mislim sad kolika je bila, 7, 8, 9 kila otprilike, znači to je ispod 7 kila nije sigurno. Eto vidjeli ste, čuli ste na drilu, znači to je, sad sam stavio drugu karticu, pošto sam stavio neku 512 da bi imao više prostora, znači ali ne može ova Insta360 podržava tu SanDisk kartice, a ova je neka druga, nemam pojma ni ja. I probao sam sa tom većom karticom, ali eto, tako da mi je prekinuo i video, non stop mi je prekidalo, ne znam, izbacuje neku grešku, ne znam šta se dešava, tako da uglavnom izgubili smo ribu. To je to, nemam pojma, idemo dalje. Evo kako izgleda sistem, znači hranilica, mala anti-tankl cevčica, zatim gumeni stoper, jedna brzo izmenjiva kopča, predves 40 cm i jedan crvić i jedan šećerac. Eto, to je to. Eto, kad treba da snimiš, dobiješ ovo. Ćao. Što se tiče današnjeg ribolova, koristili smo, ja i drugar, Milove hrane. Znači 950 grama, jednu kesu VIP River za deveriku. Također Milo Special Brim, ovo je kesa 2 kg i 450 grama, znači neki kilo i pol smo odvojili, kilo smo ostavili, znači 2,5 kg hrane. U to smo dodali aditiv karamela, znači i jedne mrvice u boji isto karamela. Eto, to je to. Znači pecali smo jedan šećerac, jedan crvić, standardno. Probao sam čak i na cuk, probali smo malo i na apterse, vafterse, to ništa. U stvari imao je drugar imao jednu deveriku, to ja mislim baš prvu na apters od čokolade, ali u principu sve je dolazilo na crviće ili šećerac i crv. Znači tog jednog šarana što smo izgubili, to je nema veze, naučit će i on da prihvata ribu sa neki drugi put. I da si neki ribolovac, ne treba drugi da ti prihvata ribu. Eto, znači da sam neki ribolovac, ja sam to trebao sam da uradim. Pa i htio sam, ali jevi ga, on kao eto, hoće on tu da pomogne. Uglavnom, to je to, eto, malo somića smo imali, to njega smo odmah vratili. Jedna mrena koja je bila tu nešto na ivici, da li je u meri ili ne, nebitno, i nju smo odmah vratili. A evo vidjet ćete sad još koliko smo imali ovih deveriki i šta smo u stvari upecali.
to bi bilo to za današnji ribolov. Možda u sljedećem ili u onom tamo videu ću poklanjati jedan tripod. Ja sam spremio neke poklončiće, imam 3 poklona za nekog od vas, ali to će biti u nekom od narednih videa. Želim samo još da pozdravim Filipa i Ognjena Stojićevića. To su 2 dečaka iz Gornje Vranjske, ako se ne varam. Oni su bili prošle nedelje ili preprošle je bio naš prvi ribolov koji je bio neuspešan, ali nebitno, upoznali smo te dečake koji su došli tu sa roditeljima i prijateljima. Eto, samo veliki jedan pozdrav za njih i to su budući pravi ribolovci i dobri dečaci. Eto, to bi bilo to. Mi se vidimo drugi put i bistro. Pozdrav!